Okej. Dobre, čujemo se. Vrata nisu zaključena, da mi ne upadne neko u sred predavanja. Rešeno. Start. I još je ostala jedna štoperica za svaki slučaj da ne probijem termin nekoliko sati. Dakle, evo ga, počinjemo. Gde počinjemo? Pa počinjemo tamo gde smo stali. Dakle, diferenciranje. Dakle, šta je bila ideja? Ideja je bila da od ovih preseka sa level nivoom izdvojimo one koji su uzlazni, odnosno one koji su silazni. Kako to postižemo? Tako što napravimo napon WC koji vam je približno, dakle, ovaj ovde, WC bi trebalo da bude približno jednak, 1 kroz nekako vreme tx, zašto? Zbog fizičke dimenzije, puta, pardon, nije 1 kroz tx, nego tx puta, evo ga, samo sekund, tx, opet sam pogrešio, treba veliko slovo da stavim, jer sam mislio na nešto deseto, evo ga, sad ćemo da se koncentrišemo na predavanje, dakle, tx puta dvb po dt. Dakle, ovo tx je nekakva konstanta proporcionalnosti koja treba po dimenziji da se skrati sa ovim dt da dobijete napon koji je proporcionalan naponu. I to vam daje ovo kolo koje sam vam prikazao. Ajde da rešimo prvo to kolo i da vidimo kada ono radi dobro kao diferencijator. Šta radi f, to sam vam objasnio, važi. Dakle, ovde ću da napravim ogradu. Sad bi u nekom pristojnoj školi imao posebnu tablu koja mi služi za ovo, ali sad šta da radimo, to je to. Dakle, kako izgleda kolo? Izgleda ovako. Dobro. Šta je to kolo? To kolo je razdelnik napona. Kako izgleda taj razdelnik napona? Kaže ovako. VC od J od omega, neću da ga podvlačim, kroz VB, to je izlaz, kroz VB od J od omega, je jednako. Ja ću da precrtam to kolo. Šta ja zapravo rešavam? Rešavam kolo koje ima ovde napon VB, koji je nekakav napon koji znam kako izgleda, pa po teoremi kompenzacije zamenim idealnim naponskim izvorom. Pa ovde stavim redni kondenzator C, pa ovde stavim jedan otpornik R i odavde skidam, to jest posmatram ga osciloskopom, o kome se upravo radi, napon WC. I mene interesuje koliko je ovo WC. Dakle, WC od J omega sa VB od J omega, evo ga razdelnik napona. Taj razdelnik napona kaže koliko mi je donja impedansa R, kroz donja impedansa R, plus gornja impedansa, plus 1 sa J omega C. Što je jednako? Pomnožim ja to sa J omega C i dobit ću ovako. J omega RC kroz 1 plus J omega RC. Dobro. Okej. Ovo je funkcija prenosa ovog kola. To kolo je linearno, pa je karakterisano funkcijom prenosa, što ste učili na osnovama elektrotehnike ili što ćete učiti na teoriji električnih kola. Hajde da se vratimo na ovu tablu. Kako bi ovo izgledalo u kompleksnom domenu? Kako bi ova zaokružena jednačina izgledala u kompleksnom domenu? VC od T bi postalo VC od J omega. To VC od J omega bi bilo. TX, to će da postoji kao vremenska konstanta. Vremenska konstanta je pojam koji ću vam uvesti nešto kasnije. Dakle, kao neka konstanta koja množi, ajde neka bude TX ovde napisano. Pa onda D po DT. D po DT se u kompleksnom domenu, kao što ste učili iz fazorske transformacije, koju do duše niste učili, to jest učili ste, ali nije vam predala kao takva, pretvara u J puta omega. Dakle, množite ga sa J omega. Pa onda još puta VB od J omega. Dakle, ovde je VB od T, ovde je VC od T. I sada kada ga prebacimo po fazorskoj transformaciji u kompleksni domen, dobijemo ovo. Tu ću ja da napišem malo drugačije, da je VC od J omega kroz VB od J omega jednako J omega puta vreme TX. Dakle, ja sam želeo ovo. Ja sam dobio ovo. Da li je ovo što će da bude malo a jednako ovo što će da bude, što se označi sa malim b? Ne, oni se razlikuju. Ali da li ja mogu da napravim da su približno oni slični? Ovo j omega rc mi liči na j omega tx i to mi liči pod uslovom da je tx jednako r puta c. Ali ono što mi kvari stvari je ovo ovde. Ok.
da bi ovo izbacio napolje, šta mora da bude? Ja ne mogu da ga nikad izbacim napolje. Ali mogu da kažem da u slučaju da je modulo od J omega RC mnogo manji od 1, tada mi je 1 plus J omega RC približno jednako 1. Dakle, to je od omega RC plus 1 će izgledati ovako. Dakle, ovde ću da nacrtam nešto što odgovara J omega RC plus 1. 1 je ovde. Ovde je J omega RC. Dakle, ovo je osa J omega, ovo je sigma. Dakle, ovde je realni deo impedanse, dakle, realni deo ove funkcije prenosa, koju možemo da zovem, nisam je nazvao, mogu da je zovem H od J omega, H od J omega, što ću da definišem kao VC od J omega sa VB od J omega. Dakle, to REH, to je H od J omega, naravno, međutim, neću da pišem, mnogo mi je pisanja, a ovde ću da napišem, čekajte da napišem to lepo, sad ću da napišem, kad pišem lepo, onda ću da napišem jedno i drugo lepo, dakle, neće biti sigma, neće ovde biti J od omega, nego će mi ovde biti realni deo RE od H od J omega, a ovde će mi biti imaginarni deo od H od J omega, 1, 2, i evo ga, imaginarni deo je omega RC, dakle ovde ako hoćete korektno da pišete, ne možete da crtate J, nego napišete samo omega RC, dakle evo ga, da ga napišemo korektno, omega RC, tak, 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 i ako je ovo mnogo manje od 1, ovaj vektor će da vam padne u 1 otprilike. Tako da u tom slučaju, dakle, to H, ups, nisam lepo napisao. Ovo H od J omega koje sam ovde crtao nije cela funkcija prenosa, nego je samo njen imenilac. Dakle, za ovo H, za potrebe ovog dijagrama, H od J omega ću da definišem kao 1 plus J omega RC. Excuse me for that, zato što sam ovo smatrao da je H, međutim, nema veze. Mislim da smo sada razrešili celu stvar. Dakle, ja mogu da uradim ovu aproksimaciju, da je to približno jednako 1, pod uslovom da ova pretpostavka važi. Dakle, na frekvenciji od interesa, dakle, za omega koji je od interesa, J puta omega puta RC treba da bude mnogo manje od 1. Dakle, imate neku frekvenciju koju gledate, da li je to 1 kHz, 1 MHz, 1 GHz, 1 MHz, ovo treba da važi. Čim imate herce, pomnožite ih sa 2 pi, pa dobijete omega. I u tom slučaju, ako to važi, VC od J omega sa VB od J omega je približno jednako J omega R puta C. Dakle, to R puta C vam je ovo Tx. Dakle, ovo Tx odavde, Tx je jednako R puta C i ovo kolo, evo ga ovde nacrtano, vam približno obavlja diferenciranje. Utoliko bolje, ukoliko bolje važi da je modul od J omega RC. A šta je modul od J omega RC? Ajde ovo da pojednostavimo. Pa šta mi je modul od J? 1. Omega RC modul, to je omega RC. Treba da bude mnogo manje od 1. I ovaj uslov mi menja gornji uslov koji se postaje nebitan. Ovo su sve bila pomoćna izvođenja, definisali smo koliko je 2. I ako ovo važi, u tom slučaju imate dosta dobro diferenciranje i imate da vam je vaša funkcija prenosa, dakle ovo je pomoćna definicija za H od J omega, dakle imate pod ovom pretpostavkom da je VC od J omega sa VB od J omega približno jednako J omega RC. Dakle, ovo implicira ovo. Dakle, to smo završili. Dakle, ta konstanta Tx je R puta C. I vi izborom R puta C za datu frekvenciju omega, dakle, 2πf je ta kružna frekvencija, dakle, date f, pomnožite sa 2π, dakle, dobit ćete da vam je približno funkcija prenosa ovako. Dakle, vi uvek možete da izaberete RC koje je dovoljno malo da proizvod omega puta R puta C bude mnogo manje od 1. I time ste završili ceo posao. Na taj način se pravi diferencijator i to je analogni diferencijator.
Ok, naravno to važi na određenim frekvencijama. Kad omega teži beskonačnosti, nema ni teoretske šanse da vam ovo radi kao dobar diferencijator. Ok, to smo završili. Dakle, kako će to izgledati ova povorka impulsa? Neće baš izgledati ovako. Ovo neće biti direktni impulsi, nego će biti impulsi koji izgledaju istu amplitudu kao i ovo. Dakle, ako ovo ovde, da je ovde v od 0, a da mi je ovde v od 1, vi ćete impulse imati koji skoče od v od 0 do v od 1 i onda posle toga eksponencijalno pade. Vremenska konstanta tog pada vam je upravo ovo tx, odnosno r puta c. Šta je još ostalo da vam ispričam? R puta c, da li se dimenzijno slaže? R, volt po amperu. Puta c, šta je c? Coulomb po voltu. Coulomb po voltu. Volt, volt se skrati. Što je jednako? Šta je coulomb? Coulomb je amper puta sekund po amperu. Amper i amper se skrate, što je jednako sekund. Dakle, ovo zaista ima fizičku dimenziju vremena. Dakle, R puta C je ono što mi zovemo u praksi vremenska konstanta koja karakteriše jedno kolo. Dakle, odradi smo diferenciranje. I odradi smo razdvajanje uzlaznih ivica, to su ove ivice, od silaznih ivica, to su ove ivice. Dakle, uzlazne ivice daju impuls na gore, silazne ivice daju impuls na dole. Sljedeći korak je da te ivice ispravimo. Dakle, evo ga ovde signal u tački C, dakle i ovo smo razrešili, sad ide ispravljanje. To ispravljanje može da ide na dve strane. Možete da dobijete pozitivne impulse koji izgledaju ovako, ovako, ovako i ovako. A to je izdvajanje uzlaznih ivica. Dakle, ovde smo izdvojili uzlazne ivice. I imate izdvajanje silaznih ivica, ali te silazne ivice, to je druga opcija, ćemo da okrenemo, da ih pomnožimo sa minus 1, da dobijemo od njih impulse koji idu na gore. Zašto je to potrebno? Zato što hoćemo i jedne i druge da budemo u mogućnosti da iskoristimo kao trigger events, kao događaje koji uslovljavaju prelazak i crtavanje na sam početak. Ovaj slučaj je kada vam je slop uzlazni, kada imate snimanje, kada sinhronizujete prema uzlaznim ivicama. A ovo je downhill ili downfall slope, kada vam se silazne ivice koriste za sinhronizaciju. Ovo i ovo su položaji preklopnika na kome piše kod svih osciloskopa slope, što se reći nakid. Ok, ja ću sada opet da promenim scenario, odnosno scenu na kojoj vam prikazujem ovo predavanje i evo nas ponovo gledamo u osciloskope. Osciloskop je 10. Gornji osciloskop nije sinhronizovan, te me kao takav neće interesovati, ali donji osciloskop jeste, pa me kao takav hoće interesovati. Možda ću da vam posle i na gornjem osciloskopu pokažem isto. Pogledajte ovo. Dakle, ja sad podešavam trigger level, gde si level, evo ga level, i jel imate neku ideju koji je slope ovde aktivan? Pogledajte, spušta se, dakle, silazna ivica je na početku. Ja ću da uzmem sada i da promenim slope. Za promenu slope-a, to je dugmence ovde, koje vi ne vidite, koji je baterijska lampa, odnosno telefon, telefončiću, gde si? Bože, gde sam stavio telefon? Nije mi u džepu, nije mi u drugom džepu. Drugi telefon se koristi kao štoperica. Ko bi rekao da ja ne znam gde mi je telefon? Aha. Ne, nije ovde. Pa sad mislim, ako ćete da čekate, evo ga, nalazi se ispod krpe za brisanje tabla. Dakle, to je tako u urednim laboratorijama, odnosno kancelarijama. Šta, stigle su mi poruke, samo mi je to falilo. Dakle, hop, evo ga svetlo. Dakle, dugmence na kome piše slope. Ako imate oštro oko, ovde piše slope. Dakle, slope, uzmem promeni, evo je uzlazna ivica. Ja podešavam level, sad vam je jasno gde je presek signala koji posmatram sa levelom. Spuštam level, podižem level i vidite da ja taj level ne mogu da podignem koliko hoću. Mogu do skoro vrha, mogu da ga spustim do skoro dna, ali ne mogu baš da ga spustim do dna. Dakle, to je varijanta 1. Ovo je sinhronizacija prema signalu koji posmatram. Čekajte da ja ne izvučem bateriju skroz. To isti signal ja posmatram na kanalu 1. Ajde, kanalu 1 gde si? Kanal 1 i kažem ovako.
Coupling AC može da bude coupling DC, makes no difference, ne, neka bude coupling AC, lepše mi je da ne moram da podešavam sada. Dakle, evo ga klik, evo ga coupling AC. To što znači coupling, to sam vam pričao na prethodnom času. Ili nekom od prethodnih časova, da se ne treba. I idemo na trigger. Trigger, to su vam ovi dugmići ovde gde piše trigger. Što sam mogao da vam osvetlim ponovo, dakle, ja treba kontinuno da držim reflektor. Dakle, ovde piše trigger. Sad, to da li vi vidite, ja ne vidim sigurno, ne znam. Dakle, trigger, i sad kaže trigger meni. I kaže ovako, ko je source? Source hoće da bude kanal 1, a ne kanal 2. Hops, odjednom se stabilisava. I sad pogledajte. Ovde je malo drugačija situacija kod digitalnog osciloskopa, čekajte da sam ovaj svetlo, nego kod analognog. Dakle, ovako, trigger type, edge, video, to je kad popravljate televizor i slične stvari, neće nam biti od značaja. To nećemo da menjamo. Source CH1, slope, rising. Kad uzmem i promenim na falling, pogledajte kad pritisnem dugmence šta će se desi, dakle trigger ide na falling. Međutim, početak iscrtavanja kod analognog osciloskopa je uvek početak iscrtavanja. Evo ga ovde. Dakle, možete da uradite horizontalni position i da vidite fizički kada se dešava početak iscrtavanja. Međutim, kod digitalnih osciloskopa možete da rolujete signal. Dakle, možete da prikazujete ono što je bilo pre toga i to se ovde prikazuje. Dakle, trig event vam se kod digitalnih osciloskopa može podešavati positionom, evo ga ovde. Ja ću sad njega da podesim na, evo, otprilike ovde, na dve kockice i to mi je ovo T. Dakle, to T slovo, koje vi naravno vidite sa ovim uvećanjem, ja ga jedva vidim odavde, vam je trig event. Dakle, to mi je trenutak kada je izvršena trigger. I sad ću ja da uzmem da menjam level. I pogledajte, kako menjam level, vidite kako lepo on prikaže check level, gde imate presek sa levelom koji je downfall, tu imate trig event. Ok, got the point? Dakle, evo sad spuštam trig level, i mogu da ga spuštam do skoro minimuma, ups, i onda kada sam se spustio ispod minimuma, I'm gone, I'm solid gone. Dakle, nema sinhronizacije, nema jednostavno trig events. Kada se presečemo, ajde, preseci se, sezame, preseci se, sedam se presekao, ups, e sad, onaj stvar sa šumom o kojoj sam vam pričao, vidite kada malo ozbiljnije presečete se, da to ide čvrsto. A kada je ovako, onda šum to pokvari, pa izgubite sinhronizaciju. Dakle, evo, presečemo se sada ozbiljnije i vidite kako imate trig event. Taj trig event je slope koji je falling. Ja ću da uzmem da promenim slope i taj slope će da bude u rising, ajmo, rise se, evo ga. I sad pogledajte rising slope, kako podešavam level, tako mi taj rising slope počinje početak iscrtavanja, pokreće početak iscrtavanja. Početak iscrtavanja vam je kod analognih osciloskopa ovo slovce T. Kod digitalnih osciloskopa, kod analognih početak je krajnje očigledan. Dakle, vidite gde počinjete da iscrtavate. Zbog rolovanja, zbog rol efekta, kod digitalnih osciloskopa i pre tog T-a imate nacrtan signal. Ali, the point je da vi zapamtite šta T znači. T kod digitalnog osciloskopa znači ovaj početak iscrtavanja kod analognog osciloskopa. Još ću malo da mu spustim level, je li tako? Na dve kockice ide početak, dakle širnem ga još malo levo i, ja, we're about the same. Dakle, ja sad ćemo ovde da ugasimo, to je otprilike to. Dakle, jedan pik, drugi pik i nešto malo preko, to je to. Samo što ovaj nema roll, nema ono što se iscrtava desno, nacrtano ponovo levo, a digitalni osciloskop ima roll i onda imate rollovan signal, rollovan signal, specijalitet kuće, dakle rollovan signal koji je stalno prisutan. Ok, got the point, to je početak iscrtavanja. Dakle, sad smo identifikovali i to može da se menja promenom slope-a. Ovde kažem slope menjam tako što uđem u trigger meni i ovde je rising, sad ću da ga spustim na falling. A kod analognog osciloskopa imam dugmence koje se zove slope, pa ga ovde slopnem na fall. I kao što vidite, opet i jedan i drugi imaju gotovo iste slike oba osciloskopa. Što je, naravno, potvrda naše objektivne realnosti, a to je da imamo signal. Ok, got the point? Dobro. E, sad moramo opet da se vratimo na mene. Žao mi je, morat ćete mene da gledate sada malo. Uvijek kupu što je tamno. Ali dobro, još mi je ostalo da ono desno objasnim, dakle, peak to peak auto, važi sin, menjamo sin, e sad sve kažem. Dakle, šta znači promjena slopa? Znate. E sad ćemo tu promjenu slopa da kažemo ovako, neka bude uzlazni slop, njega ću da gledam. Dakle, ja sam prvi put se trignuo ovde. Šta je VE? VE mi je signal koji kaže enable.
Enable kaže, vrati se na početak, to jest prošao si celo iscrtavanje ekrana. Šta znači prolazak celog iscrtavanja? Na ovom osciloskopu, da ne menjam sad sliku, sad ću ja da šibnem ovde, dakle, to je jedna, dve periode su prošle i počela treća. Dakle, ovako, odradio sam prvu, to je do ovde. Odradio sam drugu, to je do ovde. Dakle, negde tokom treće periode, dakle, taj VE, samo polako, on nije impulsnog tipa, nego je level type, dakle, VE, je bio pozitivan dok nije naišao prvi trigger. Dakle, on je bio pozitivan. Onda kada ste počeli da crtate, on padne na nulu. I on je na nuli sve dok ne iscrtate jednu periodu, drugu periodu, u ovom konkretnom slučaju neki recimo deo treće periode. Dakle, taj deo treće periode, evo recimo ovo. A ne. Koliko da crtam? Jednu periodu, drugu periodu, sve redu, u nulu treću. I ovde negde, dakle, ćemo da počnemo da podignemo enable. Samo sekund, da ja to malo lepše nacrtam da vam bude jasno šta je. Dakle, ja sam iscrtao koliko, ja sad neću moći baš da se gađam direktno sa ekranom osciloskopa, samo da vidim koliko imam. Imam dve periode i koliko još preko dve. Imam još skoro, čekaj ovako, prvo jedna perioda, ako nemam čak i cijele dve, dobro, ja vas, nećemo moći da se pogodimo, ovdje imam cijele tri. Ništa, dakle, kažem ovako, ovde, negde, ću da pustim enable. Dakle, smatrat ću da mi je ovaj raspon ovde, dakle, neće da se, kako sam počeo da crtam, gađa sa onim što vidite na osciloskopu, ovaj ovde raspon. I on je raspon tokom koga ste prešli 10 dio. Dakle, prošli ste ceo ekran. Kad prođete ceo ekran, kada se pomerite dovoljno, vi kažete, ok, tek kada sam prošao ceo ekran, mogu da se vratim na početak. Zašto? Jer bi vam se inače desilo da prikažete jednu periodu signala koja zauzima 20% ekrana. Nema potrebe. Prikažete više perioda, tako da pokažete ceo ekran. To ću još malo da vam pokažem u praksi kako izgleda na osciloskopu nekad promenu sliku. I sad šta se događa dalje? Dakle, ovde je oborio ovaj impuls. Ovaj prvi trik koji je izvršio resetovanje i početak sinhronizacije, ovaj ovde, je doveo do toga da je pao impuls, da je pao enable signal. I on je bio padnut sve dok nije prošlo crtanje 10 ekrana. Kada je prošlo crtanje 10 ekrana, onda se podigne enable signal i prvi sledeći trigger event koji naiđe, evo ga, prolazi na F. Dakle, na F prolaze samo oni koji naiđu posle crtanja celog ekrana. Tako da možete da nacrtate više perioda. Dakle, prva perioda je ovde, dakle, ovo je prva perioda. Onda, ili to prvo jeste, onda idu dve kockice druge periode, dva, pa onda idu dve kockice treće periode, kod mene su na ekranu dve periode, dakle, tu je razlika. Dakle, treća perioda, druga, prva, i onda kada istekne treća perioda, vraćate se na početak. Koliko ste vi signala prikazali? Prikazali ste skoro tri periode, dakle treće fali parče. Nije moglo da stane, jer nije samerljivo direktno sa 10 diva. Kod mene će biti jedna perioda i dve periode, nije. Gledam pogrešno, zato što mi deo ekrana je zaklonjen kod digitalnog, pa dobro sam ja napravio. Dakle, jedna perioda, druga perioda, samo što mnogo ranije u trećoj periodi mi se izvrši odsecanje nego kod vas. Šta bi trebalo da uradim da bih popravio sliku da liči na vašu, malo da dignem frekvenciju, excuse me, sada vi ne vidite ni mene, dakle neće biti 500 Hz, nego će biti recimo 600 Hz, gde je broj 6, 600, 600, i sad kažem Hz. A, super, to je to. E sad, da je to super, to ćete da vidite kada ja prebacim signal. To jest kada prebacim scenu. Scena se menja, evo ga. Sad vidite na ekranu osciloskopa otprilike ono što ste videli kod mene na slici. Dakle, šta je ono što se vidi na ekranu osciloskopa? E sad bi ja opet trebalo da prebacim. Zapamtite sliku na ekranu osciloskopa. Žao mi je, ali moram da prebacim ponovo na sebe. Šta je ono što se vidi? Ovo što vam staje u 10 diva, to je do ovo. Ono što će da se prikaže na ekranu osciloskopa, to je odavde do ovde, dakle, ovih 10 tipa.
To je ono što se vidi. Dakle, malo ispod... Aha. A pogledajte sada šta kaže scenariju, scena druga. Jel se slaže? Ja mislim da se krajnje slaže. Dakle, kako izgleda od tri diventa, pa idu još tri periode. Da li se baš slaže jedna perioda, druga perioda? Ajde da malo samo promenim slope, samo da vidim. Pokušat ću ja sada da napravim to sve, ali mislim da već se dosta dobro vidi. Dakle, šta je bilo ovde? Trigger meni, slope, falling će da bude rising, jer sam ja imao rising slope. Rising slope, ovde ću da pomerim rising slope, slope rise se. Dakle, slope rise on, jedan vrh, drugi vrh, treći vrh, jel? Pa ne da se gađa, nego se gađa 100%. Dakle, evo ga, to je to. Šta bi mogu da uradim sa frekvencijom? Možda, koliko se ovde vidi, vidi se malo manje, pa gotovo ništa, dakle nije 650, nego 580 Hz. 5, 8, 0, i onda kažem Hz, bam, i evo ga. Sad imate tačnu sliku koju vidite na ekranu osciloskopa, sad vidite ono što treba da vidite. Dakle, to je to. Imate potreban broj perioda. Dakle, eto ga. Evo ovako. Ima još jedna stvar, ovaj position ćemo malo da šibnemo da bi se to sve gađalo kako treba. Evo ga position. Dakle, da trig event bude kao i ovde trig event. I evo ga, sad se otprilike sve gađa. 1, 2, 3, dobro, nego, aha, evo ga i ovo da ugasimo. Evo ga, to je to. E, super. Sad sam čak i ja zadovoljan. Dakle, delite moje oduševljenje. Jeste li oduševljeni ovim? Sram vas bilo, niste. Pa vidite koliko je lepo. Baš se lepo sve složilo teorije i prakse. Dakle, šta je suština? Suština je da je ovaj prvi trik uzrokovao da padne enable. Padne enable. Kad skoči enable, on omogućava da drugi trik prođe. Kad prođe drugi trik, šta se desi dalje? Ovo enable koji je podrazumevano bio gore, će da padne dole. Isto tako, preslikamo celu stvar nazad, dakle koliko je ovde, ovde otprilike santimetar, evo ga ovde otprilike 3 santimetar, koji nije baš santimetar, to je to, evo ga, to je to, to je to. Dakle, šta se ovde desilo? Ovde smo prethodni ekran iscrtali. Dakle, na ovaj način vršite iscrtavanje ekrana i ovo su impulsi koji vam triggeruju vaš prekidač koji resetuje kondenzator, ovo je ovde. Jer genijalno napravo. 1936. godina, tada su ove stvari smišljene. Ne znam, mene ovo oduševljava, ja ne znam da li vas oduševljava, ali mislim da bi trebalo, bar mene, ja jedan, I feel happy kad ja vidim ovo. E sad vodite računa još o nekim stvarima. A te stvari kažu, dobro, imam ovaj signal VF. Imam signal VF. Imam signal VA koji ima frekvenciju F0. Kolika je frekvencija signala ovda? Pogodili ste F0 kroz 3. Zašto? Zato što na ekranu crtam 3 periode. I tačno to sam uspio da postignem na ekranu mog osciloskopa. Tako radi sistem za sinhronizaciju. Dakle, to je bila priča o sistemu za sinhronizaciju. Imate slike kod mene sa nekoliko primera u knjizi. Imate fotografije sa osciloskopa koji sam vam pokazao i to bi otprilike bilo to što je potrebno. Međutim, moram da vam vratim ponovo sliku na naš SIM-2. Evo ga. Dakle, sve je divno sinhronizovano. Hoću da izgubim sinhronizaciju. Uvek imate mnogo više načina da sinhronizacije nemate, nego da sinhronizacije imate. Dakle, evo ga trigger i kaže meni, šta je source? Kažem AC line. Ok? Jel baš lepo izgleda? Možete zamisliti ovakav signal da gledate i da ga proučavate ceo dan, na šta će da vam liči glava i kojim će ritmom da se pomera kada prođe taj vaš radni dan. Ili recimo, hoćete ovde da prebacite sinhronizaciju na kanal 2. Dakle, samo promenom jednog položaja, jednog dugmeta, od velikog broja opcija, ja gubim sinhronizaciju. Ili ne, neću to, nego hoću recimo ovako. Evo, još jedna izgubljena sinhronizacija. Sad, ovaj gubitak sinhronizacije je isti kao i ovaj gubitak. Dakle, sinhronizacija je na line. Sad ću da se prebacim ovde na external, sve je stabilno, nije nikakav problem. Sad ću ovde da se prebacim na external, meni, i onda kažem ovako, source će da bude external, gde si externalu, evo ga external, nema ništa. Zašto nema ništa? Zato što nema eksterni signal. Kad ovde prebacim eksterni signal, ajde sad, ne ti da se pomeraš da mi deže ovaj osciloskop,
otprilike osjećam se ko švedski kuvar u Mapetima kome sva prehrambena roba beži, evo ga sad i ovaj gore sinhronizam. Dakle, sinhronizacija osciloskopa, potencijalni problem za studente. E, sad je ostalo još nešto, sad ću kratko da se vratim na sebe. Dakle, to je ovo. Ostalo je nešto što se zove PP auto i nor. Ok. Šta to znači? Zavisi šta vi zapravo hvatate, na šta se sinhronizujete. Ako se sinhronizujete na periodičan signal, peak to peak auto vam reguliše da vaš opseg promjene levela je od vrha do dna vašeg signala. Dakle, imate kolo koje ću ja da vam pričam na ovom predmetu za nalaženje maksimalne vrednosti signala periodičnog i minimalne vrednosti. I onda imate nalaženje minimuma, nalaženje maksimuma i vaš opseg tokom koga možete da menjate level je od minimuma do maksimuma, što će reći peak to peak, što se obično označava P povlaka P. Nema nikakve veze sa mojim imenom i prezimenom. A to je PP auto. Dakle, automatski vam se podesi mogući opseg, mogući range promjene levela između minimuma i maksimuma posmatranog signala. I postoji normal. Normal kaže majak. Menja u punom opsegu koliko god može da se menja. Ajde da vidimo kako to izgleda u praksi kada promenim sin. Evo ga sin. Ajde počnemo od analognog osciloskopa, kod njega je to jednostavnije, pa ćemo posle da pređemo na digital. Dakle, gde ću da se sinhronišem? Sinhronišem se kod ovoga na signal sa kanala 1. I sada se nalazim u peak to peak. Pogledajte iscrtavanje gde počinje. Čekajte se da uradim horizontalni position. Evo ga. Horizontalni position na 2. Dakle, ovo je maksimalna vrednost na koju mogu da setujem trigger level. Ona je malko ispod maksimuma. Kad ga spuštam dole, to je malko ispod minimuma. Ja promenim slope, malko ispod minimuma, malko ispod maksimuma. Dakle, ja sad mogu da podešavam početak iscrtavanja. Vratim slope, evo ga, sad idemo ka maksimumu, idemo ka minimumu. Ok, sounds cute. A sad sledeći korak, ugasite PP auto. Što može neki dokoni, čudan čovek koji nema preča posla, a vi radite u laboratoriji, a njemu je dosadno što je, a ne, ovo je pokvario sa flowmaster. To jest on ima neku svoju naovaku koja mi smeta više, vratimo to nazad. Dakle, imate u laboratorijama uvek dokone tipove koji nemaju preča posla nego ostalim zaposlenima diraju dugmići. Pritisne umesto PP auto ovoga kad imate sliku na ovo kad nemate sliku. Ako niste vični rado sa osciloskopom, vi ćete da se izgubite, nećete znati šta je, ovde nema sinhronizacije, nema ničega. Uočite ovo dugmence, uočite ovu LED diodu. Ona svetli kad imate sinhronizaciju, kad nemate sinhronizaciju, ona je tamna. Kada ja uzmem i prebacim sinhronizaciju na line, gde si line, i još ću da prebacim na PP auto, ona će da svetli, ali slika neće biti sinhronizowana. Dakle, ovo pokazuje, ova LED dioda, ne da li vi imate sinhronizaciju slike, to ćete vi da vidite pogledom slike, nego da li imate sinhronizacioni signal, da li nešto s vremena na vreme triggeruje, da li je to samerljivo sa vašom frekvencijom posmatranog signala, u ovom slučaju nije, u ovom slučaju u drugom jeste, ali i u jednom i u drugom slučaju vam ova LED dioda svetli. Međutim, kad prebacim na normal, ona neće da svetli. Ja jednostavno nemam signal koji me vraća na početak i koji mi resetuje iscrtavanje. Međutim, šetanjem trigger levela, ne ovog levela, to je level pod B trigger, nego po A, ops, evo ga, hvatamo, pomeram se gore i vidite, sad ja mogu precizno da se popnem čak i iznad onoga što sam bio ranije, dok ne izgubim sinhronizaciju. Dakle, kad preskočim sa levelom maksimalnu vrednost, nemam sinhronizaciju, kad padnem ispod, dakle, ja ovo imam, u ovom slučaju imam pun range promene trigger levela. Postavlja se pitanje, a zašto to ikom normalno može da treba? Pa zavisi šta jurite sa vašim osciloskopom. Ako sa vašim osciloskopom jurite smetnju koja se javlja periodično na svaku 20. periodu ili tako nešto, tada ima smisla da vi ignorišete periode osnovnog signala i da lovite tu smetnju koja je veća od signala. A nekad vam nije to potrebno, pa prebacite se u PP auto. Ovo PP auto i normal je vrlo čest izvor grešaka zbog kojih studenti ne mogu da se snađu s osciloskopom i imaju dramski u pauzu, zaplete i šta god, zato što nemaju nikakvu sliku na ekranu osciloskopa. E sad ćemo da pogledamo efekte iste stvari kod
osciloskopa koji je digitalni. Dakle, source nije eksternal, nego neka bude na kanalu 1. Kada sam na kanalu 1, ja kad menjam level, evo ga, level, pam, nema ništa. Ej, vidite, pogledajte. Gde se sada nalazi? Meni. Kakva je sinhronizacija? Ovde je auto, ups, ovde ja i sa auto mogu da imam nešto. Dakle, to jeste nemam ništa, dakle, spustio sam, nije pick to pick auto, nego automatska sinhronizacija. Ajde se vratimo sada na normal. Normalna sinhronizacija, podešavam level. Ups. Samo polako što ja ovdje gledam. Aha, sad već vidim promjenu faze. I sada se slika zamrzla. Dakle, kao što vidite, algoritam je potpuno drugačiji nego kod analognog osciloskopa. Dakle, kad se nalazim u položaju auto, excuse me, tada sada ovde nemam sinhronizaciju. Dakle, nije pick to pick auto, nego je neka automatska sinhronizacija po nekakvom njegovom algoritmu koji ja ne znam kakav je i šta se događa s njim. Kada se presečem sa levelom sa signalom, imam sinhronizaciju koja je stabilna. Ta stabilna sinhronizacija se nalazi ovde, očigledno, gde je presek? Ne, nalazi se ovde. Kako ću da vratim trigger na centralnu poziciju? Pritisnem dugmence koje kaže position i evo ga. Kakav je slope? Slope je očigledno rising i sa rising slope-om ja prikazujem moj signal. Dakle, kad kažem trigger meni, slope je rising. Kad promenim rising na falling, evo ga falling, to je to, i opet kad pomeram, imam sad falling signal, dakle nikakvih problema nema. Hop, sad smo izgubili sinhronizaciju, sad smo se ponovo vratili na sinhronizaciju, jer imam dovoljno margine da na falling edge mogu da se sinhronišem. Kada imam sinhronizaciju koja je normal, to je malko različito od onoga što imam kod digitalnog, kod analognog osciloskopa, dakle, kad izađem iz sinhronizacije, ja imam neku smrznutu sliku koju uopšte ne znam da li je sinhronizovana i šta je to što ja prikazujem, dakle, prilično mi je nejasno šta je. Dakle, vodite računa oko toga šta je kod digitalnog osciloskopa uprogramirano, što se tiče analognog osciloskopa, situacija je potpuno čista, vama je jasno šta možete da postignete. Dakle, to mi je PP auto i normal, kod analognog, normal je jako opasan položaj, možete da izgubite sinhronizaciju. Kod ovog digitalnog, čak i u normal poziciji vi imate neku automatiku koja vam obezbeđuje neku vrstu sinhronizovane slike. Međutim, ova sinhronizovana slika, you would excuse me, ja ću nešto da probam da iščupam. A? Je li sad jasno što se događa? Ta sinhronizovana slika je poslednja slika koju ste sinhronizovali. Evo sad ću to počupam sve kablo, ups, ja sam sad pritisnuo nešto, neki force trigger ili tako nešto, ću da exitujem ovo. Jer vi vidite da još uvek imate signal i šta mi je prikačeno na osciloskop? Na osciloskop mi je prikačeno tačno ništa. A? Je li dobra stvar? Dakle, vidite šta se događa. Dakle, to kod analognog osciloskopa izgleda gde si normal, ovako, nema ništa. Kod digitalnog, pošto on može da zapamti sliku koja je bila ovako, nemate nikakav problem da prikazujete sliku iako sinhronizacije nema, iako signala nema. Kako sam ja to provalio? Čitanjem uputstva? Ne, kao što vidite, uputstvo nisam pročitao, niti mi pada na pamet to da radim. Ali sam shvatio iz toga što je šum isti. Dakle, nikakve dinamike u slici nije bilo. Sada će, kad presečem, dinamika u slici da počne. Evo je dinamika u slici. I kad iščupam signal, šta će se desiti? Čekajte samo da ja vratim se nazad. Šta je ovo sa hold-offom? Ja sam očekivao da će sada da nestane slika, samo sekund. Oho, slika opet ne nestaje. Šta je sa menijem? Šta je sa mojim triggerom? Samo polako. Slope falling, pa da, normalna sinhronizacija. Normalna sinhronizacija kaže da kada nema trig signala, vi sačuvate prethodnu sliku. Ja ću sada da ovu sinhronizaciju prebacim sa normal na auto, evo ga, i vidite da signala nema. Sad uzmete, pa vratite nazad, signala ima. Šta je sa trigger levelom? Ja podešavam level, signal se pomera. Uzmem i iščupam signal, nestalo, nema slike na ekranu osciloskopa. Jel vidite razliku između ponašanja analognog osciloskopa i digitalnog osciloskopa kada se nalazite u normal položaju? Digitalni osciloskop vam prikazuje nešto što je bila poslednja zatečena sinhronizovana slika, za razliku od analognog osciloskopa koji tu memoriju nema i nema mogućnosti da vam prikaže bilo šta. Hvala,
As a matter of fact, ja bi radije da mi ne prikaže ništa, nego da mi prikaže neku zamrznutu sliku iz prošlosti, koja kaže da imate signal koji zapravo više ne postoji. Dakle, signal koji više nije živ prikazuje se kao živ, ako idete u normalnu, to jest nenormalnu sinhronizaciju. Dakle, evo pogledajte još jednom, ja iščupam bilo šta, osciloskop, evo ga osciloskop u vazduhu, utaknut samo u struju, prikazuje signal. Jedini problem je što tog signala nema. To je ono što može da vam pokaže osciloskop. Pa sad, gospodo draga, dragi studenti, kao što vidite, reproduktivnost, a ne kreativnost, zaboravite. Dakle, vratimo se ovde na auto. Vi ste ti koji moraju da donesu odluku da li ono što vidite prošlost, sadašnjost ili budućnost. Da li taj signal zaista postoji ili taj signal ne postoji. I to je bila priča koja se tiče sinhronizacije. Ono što neću da vam pričam o sinhronizaciji, što ću da izbacim, je pitanje TV signala, pogotovo analognog TV signala, jer je taj analogni TV signal uveliko prošlost, pa onda nema nekog naročitog značaja da vam to pričam. Ono što mi je bitno, to je da znate da signal prema kome se sinhronizujete mora da bude na neki način doveden na osciloskop. E sad ja mogu da počnem priču o sondama, za što imam 4 minuta. Međutim, ja to neću da uradim. Ja ću da uradim nešto sasvim drugo. A to sasvim drugo je da vam ispričam jednu priču koja nije u nastavnom planu i programu, ali je praktično bitna. Ona kaže, čekajte polako, gde je moj kabel koji je crni? Crni dugački kabel, gde se crni dugački kabel? Crni dugački kabel je crni dugački kabel koji se nalazi na crnom dugačkom podu. Dakle, pod još uvek nije sasvim crn, ali je na najboljem putu da postane takav. Gde se, na šta kaže kamera? Evo ga crni dugački kabel. Taj crni dugački kabel dovodi eksternal signal. Dakle, ajde ovako, ja ću sada sinhronizaciju da izbacim iz kanala 1 da je prebacim na eksternal. I ovde dole ću da prebacim sa kanala 1, dakle neće biti s internala na eksternal. Šta se događa ovde nije normalno nego autosinhronizacija. Jer imate lepe slike, na osnovu ovih slika treba da tokom 8 sati radnog vremena proučavate šta vama signal kaže. Mislim, posle dva takva radna dana, verovatno biste završili u lazi, ali, ajde se, ne ovom našem šefu, nego instituciji. Dakle, idemo redom, pitanje je, da li ja mogu to da sinhronišem? Evo ga, moj eksternal. Uzmem ja taj eksternal trigger, koji se vuče odavde, sa eksternog izlaza signala generatora, i evo nas ovde, hop, stabilna slika. Evo nas ovde na ovom eksternalu, hop, stabilna slika. Dakle, ja imam mogućnost da iz signal generatora izvučem još jedan signal pomoću koga, eksterni signal, izvršim sinhronizaciju slike. Zašto je to potrebno? Ajde ovako, ja ću sada da posmatram samo gornji signal, dakle 580 Hz, which is quite ok, međutim ja ću amplitudu da oborim sa 2 V peak to peak na 20 mV peak to peak. Dakle, 20 mV se next tu ne vidi, međutim, ako podesete podelu naponske ose, to se vidi. I onda ću ovde isto to da podesim. Međutim, what's the point? The point je da to baš i nije neki mnogo stabilan izvor signala za sinhronizaciju. Ja ću sada da prebacim sinhronizaciju dole na internal. Ovde još čak dosta dobro izgleda, zato što je dobar osciloskop, pa mi nije smetnja velika i mogu da sa horizontalnim pozicijom dobijem relativno stabilnu sliku. Ajde vidimo šta će da se desi ovde, source ću da prebacim na CH1, nije baš, je li tako? Ja ću sad ovaj level da pritisnem, pa je on uhvatio neki optimalni, međutim ovo malo ako vi imate osjećaj za to, hoće da jitteruje. Ako bi ja još malo oslabio signal, to bi jitterovalo više, više bi swingovo signal levo-desno zbog prisutnog šuma. U takvim situacijama, kad imate maleckih signal na koji treba da se sinhronišete, vam je zgodno da se ne sinhronišete na taj signal, nego na nevidljivi signal koji je prikačen ovde. A taj nevidljivi signal koji je prikačen ovde, ja ću sada da vam ga prikažem, i pogledajte koliki je. Dakle, u odnosu na onu sinusoidicu, ovo je signalčina, a ta signalčina izgleda ovako. Dakle, koliko je to, pazite, 1 volt peak to peak. Dakle, to je minus 1,5 volt od prilike do plus 1,5 volt. Dakle, imate vrlo čvrstu porku pravovoljnih impulsa prema koji se sinhronišate. Ajde sada da uradimo još jednu pokvarenost. Ja ću to da prebacim na kanal 2. Evo ga, pazite, autosinhronizacija. Signal je nestao sa ekrana osciloskopa. Analogni i digitalni se ovde ponašaju drugačije.
vratim ovaj signal, vratim podelu naponske ose, evo ga. Dakle, evo ga moj signalčić koji ja posmatram. On je prilično zašumljen, jer je to na 20 mV. Mislim, znanje i zašumljenije se dava, nemojte da brinete. Napravit ćemo ih čas posla. Uključim kanal 2. Kako izgleda signal po kanalu 2? E sad vidite da taj signal po kanalu 2, evo gde je position, je stalno pozitivan. Dakle, nije od minus 1,5, nego je do plus otprilike, nego je stalno pozitivan. I taj signal se kreće, ovo je sad 2 V po kockici, od 0, čekajte da ga ja positionu lepo, evo ga je 0, tako je, do nečega, a koliko je to nešto, to je negde, to će biti 3.3 V. Dakle, to je digitalni signal do 3.3 V, 0.3.3 V, i ono je dosta zgodan da se sinhronišete prema njemu. Dakle, to je standardni digitalni izraz. Dakle, vi sada izvršite sinhronizaciju, možete da vršite, gde je trigger meni, prema kanalu 1, a možete i prema eksternalu. Trigger level podešavamo. Ups. Sad ga nema. Ups, evo ga, podešeno, uhvaćena sinhronizacija. Sad, čemu je bio problem? Source je external, zašto sam ga prije gubio? Ovde bi ja, da, ovde bih očekivao ono što sam dočekao. Dakle, nema sinhronizacije, sad će da bude sinhronizacije. Penjem se gore i gore mi nestaje sinhronizacija. Kada imam coupling prema AC-u, nisam baš siguran. Dakle, moram da vidim kako je coupling. Evo ga, uhvaćeno je. External slope falling, to je u redu, more coupling DC, to bi trebalo da bude u redu, imam cold off od 500 nanosekundi koji za ovo ne znači ništa. Dakle, ono što ćemo možda da se vratimo sledeći put jeste da osim što ću da gledam ovaj signal, ću malo još i da proučim kako radi algoritam. Ali ajde sada da izbacimo ovu celu priču, da se vratimo na donji osciloskop. Sad se treba pomoliti da drugi kanal radi, drugi kanal izbacim na DC, spustim podelu, a, jel vidite, isto što je bilo i gore. Dakle, vrlo čvrsta podela i ja sad mogu da uzmem da izvršim sinhronizaciju prema ne internom, nego prema eksternom signalu, podesim level, gde se level, šta je, aha, nije prema eksternom signalu, na eksternalu nemam ništa, nego će da idem internalno na kanal 2 i evo sad podešavam level i kako podešavam level, ništa se ne događa. Zašto? Zato što mi je slope padajući ili rastući na koji vršim sinhronizaciju. Evo sad ću da promenim slope. Evo ga. I ništa ne možete da vidite. Ne možete da vidite na ovoj podeli. Međutim, ako ja podesim podelu malo jače, dodam malo intenziteta, i kad dodam malo intenziteta, i kada šetam trigger level, vi možda možete da vidite razlike. E, nažalost, ne možete da vidite razlike, zato što je suviše oštra ivica, dakle, suviše dobar signal mi je obezbedio signal generator, pa da je malo sporiji, ja bih mogao da prikažem razliku. Vidite sad i čemu intensity znači, služi, uradimo jedan horizontalni position, još jednom ovo vratimo, još malo oborimo intenzitet, i sad vidite kako izgleda sinhronizacioni signal koji vam daje vaš generator signala. Probih 3 minuta trajanja časa, međutim mislim da sam vam pokazao nešto što za praksu može da bude značajno. To je bilo sve za ovu nedelju, hvala lepo, do drugi put, nastavak sledi.